Idemo malo podržati. Ajde. Zato što mi se tako lajva, ne mogu da sednem, zato što ja plešem. Izezam se. Kaže Gera da prijavim policiju, ukrao ti sise. O Gera, jesi ti nenormalno? Ajmo, idemo svi u policiju, ukrali mi sise. Ume. Firma, gdje si? Šta će meni sise, Savo, iskreno? Šta će mi sise? Vodim ja Vidi. te, gdje te vodim? U Šta će mi Tursku. sise? Što? Rade silikon. Pa neću sise! Neću. Kako ždojiti dijete sutra kad napraviš? I to što kažeš, nisam razmišljala. Pa kako, pa ne mora da sisa sisu, mleko ovako. Zdravije bude dijete kad doji. Pa, a samo šta ja da radim kad nemam? Jesam ja, kako, ne mogu da ih stvorim sad. Napravit Daj ti će tvoju. Ti imaš za sebe i za mene. Darko! Hvala. Ne trebaju mi sise. Pogledaj ovo. Digni glavu. Ne mogu vjerujem da nemaš nikako. Pa dobro, Savo, šta ti je čudno tu? Nemam sisu, pa nemam. Sisa će prst, ajde, šta ima veze. A gdje nam reče živiš ti? U Austriji, hoćeš da dođeš u Austriju? Da te ja ugostim. Hvala za ruže. Oću, ajde jebi. Može. Ali slušaj, hoćeš da me ženiš? Ja znam da vozim traktor. Ne može bot. Znam.